sam Pepa prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Školska predstava. Pepina grupa iz vrtića izvešće predstavu. Mala crvenkapa. Ura! Sva deca imaju uloge u predstavi. Morat će da vežbaju kod kuće. Pepa će glumiti crvenkapu. Mama prase joj je napravila kostim. Tata prase pomaže Pepi da vežba. U redu, Pepa. Šta treba da kažeš? Ja sam crvenkapa. Dobro. Šta ide dalje? Idem da posetim baku. Idem da posetim baku. Bravo, Pepa! Deni pas će glumiti velikog strašnog vuka. Deka pas i mama pas mu pomažu da se pripremi. Ja sam veliki strašni vuk. Pokušaj da se ne smeješ, Deni. Trebalo bi da budeš još strašni. Pokušaj ovako, Deni. Ja sam veliki strašan vuk. Poješu te celu. Vidiš? Da, to je stvarno bilo strašno. Pedro Poni će igrati lovca. On će spasiti Pepu od velikog strašnog vuka. Ja sam lovac i... Pedro je pomalo stidljiv. Ne, kažeš, oteraću te veliki strašni vuče. Odlazi nevaljali vuče. Odlično, Pedro. Rebeka Zeka će biti baka. Šta ja kažem, mama? Da vidimo. Na početku predstave će veliki strašni vuk da te zaključa u ormar. A onda će lovac da te oslobodi pred sam kraj predstave. A ti mu kažeš hvala. Hvala. Odlično, Rebeka. Svi su došli da vide školsku predstavu. Dame i gospodo, dobrodošli na predstavu Mala crvenkapa. Prvo ćemo da se upoznamo sa glumcima. Ne. Molim vas, fotografisanje je zabranjeno zbog glumaca. A sada počinje naša predstava. Baka je kod kuće. Ali ko je ovaj posetilac? Ja sam veliki strašni vuk. Bravo, Deni! O Bože, Deni je zaboravio šta treba sledeće da kaže. Bako, moraš da uđeš u ormar. Uđi u ormar. Veliki strašni vuk se pretvara da je baka. Ja sam mala crvenkapa. Idem u posetu svoje baki. Bravo, Pepa! Tata, ne smiješ da fotografišeš. Ups, izvini, Pepa. Nastavi. Idem u posetu svoje baki. O, ti ne izgledaš kao moja baka. Imaš velike oči. Imaš velike zube. Ti nisi baka. Da, ti si veliki strašni vuk. O pomoć, o pomoć! Ali vidite ko je tu. U pravi čas. Lovac Pedro. U pomoć, u pomoć. U pravi čas. Lovac Pedro. Pedro se malo stidi. Pedro, hoćeš da pođem sa tobom? Da, molim vas. Ti si jedan nevaljali vuk. Spasao sam te, bako. Hvala. Bravo! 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 Pedro, bio si odličan. Bio si skoro kao ja.